prosto ne želim uopšte to da mi se nameće. Ne, ti ne možeš od Ane i Miljana. Ja ne znam što je normalno. Daj, govorica te, degnuta jebo njih. Daj, reci. Bože me, sačuvaj više. Svađate se 24 sata. Meni nije što se svađaju, nego što se mire. Najgore mi je kad se neko posvađa, pa se ide miriti pričom. Minut tako. Daj za vaše izlaganje da završim ovo. Lakrdiju da ide leći. Ajde. Polako. Bože me, dakle, ovako, ja ne mogu da verujem šta je ovo. Ni jedne sekunde nisam ovde molila za pobedu, to želim da kažem. Ako hoćete iskreno da vam kažem, ni ne mislim da ću biti prva. To da znate. Ja sam to rekla. I još nešto bih dodala. Ovako, jako mi je drago da neki ljudi koji su mi prišli i kao čestitali od srca kada me Filip verio pre neku noć, zagrlili me, rekli mi neke, noć, ne pričam o tebi, ženo, draga, više, joo. Zvini. Daj, završi, Aleksandra, ovo. Zagrlili me, čestitali mi, rekli mi jako lepe reči, pričali kako je to divno, kako je to prelepo, kako im je drago, eto, sve najbolje pričali. Koga boli kurac, je li im drago, ne? Je li srca, ne? Mene, hoću živit s njima od sobom. Mene, jer sada za stolom pričaju totalno drugu priču, ali meni je drago da vi govorite sada šta mislite zaista i ne. Ne volite vi Anu ukoliko ne podnosite neke druge ljude. Tako je! Bravo, Aleksio! To je prava stvar. Ajde, Bila, me molim te, ajmo završavati. A sve to ima veća kako je Napolju. Ej, Žana, Žana. Ej, Bilale, Žakula, ej, ti za ne, molim te, izvini, sjedi. Žana, pa Bilale, izvini, Žana. Mogu ja, Žana. Zaboravila, ja ću biti brza. Ne zaboravi da je postoji Marko Marković kao sinoć. E pa, dobar dan svim gledocima. Evo da pozdravim samo moju Irinu i da kažem da se vidimo uskoro. Generalno, ja se ne kajem ni zbog čega ponovo da uđem u zadrugu, sve bih radila isto. Imala sam tri konflikta onako malo veće u zadruzi, to su Janjuš, Filip i Miljan Vračević, pričam o svojim konfliktima, da se kajem iskreno i ne kajem se nešto, jer prosto ja sam tako neko kada me opsu ili uvredi eventualno dete, to su stvari jedino na koje reagujem. Tako da, verovatno, ma dobro bre, ćuti Miljan, znaš šta me prekidaš bre. Dirao si mi bobanca i tu je kraj. Dirao si mi deo porodice i to je kraj. Milice, čekaj da završim, bre! Ma boli me kurac, ja znam da ću da ne ostajem, ja nisam došla ovde da molim za super finale, bre! Ja sam kao 17-godišnjakinja prošle godine bila 10-ta i ja bih volila da neko od vas bude na mom mestu, da ja večeras odim. Dobre, mogu ja da završim? Ja se generalno ne kajem ni zbog čega, čak sam i sama sebi zahvalna na ovom učešću. Prosto sam spoznala i neku novu sebe da mogu sa svima vama, evo, da ne popijem ni jedan lek 5 meseci. Nikoga ovde ne mrzim. Čak ni osobe sa kojima sam imala konflikt, nego sam prosto takva, teško praštam kad mi neko pominje porodicu i dete. Tako da to je moje pravo. Jednostavno se sklonim od ljudi koji mi ne odgovaraju i to je to. Ne psujem, što ne znači da i tekako ne znam da opsujem i da ispalim rafal, ali jednostavno mi ne prije psovke koji izlaze iz mojih usta, ne osjećam se lepo kada izgovaram psovke. Sebi bih najviše zamerila što sam dobila jedno 3-4 kilograma, što sam jela torte i što sam jela slatkiše. Smršaću svakako, naravno, kad izađem, to je najmanji problem, ali to je nešto što bih sebi najviše zamerila. Nemam kome da se pravdam. Ušla sam u odnos sa Markom i Pulosku u Belu kuću. Ja sam slobodna žena kao ptica na grani. Odlično znam šta radim. Jednostavno nisam prešla neke granice koje sam sama sebi postavila u glavi, tako da je to stvar zbog koje se ne kajem uopšte. Ne smatram da je išta loše u tome, neko može to da doživi kao Dragić ili neki iz kuće kao foliranski potez. Ne smatram da sam folirant, smatram da isključivo pričam ono što mislim i toliko od mene. Hvala, Žana. Ko je sledeći, pitaj? Ja. Ja, bilo pa ja. Jel kapio? Ovo trenutno šta se dešava je meni lično veoma smiješno. Znači sad svi ustaju i počinju jest govna. Ivan Marinković je rekao jednu vrlo dobru rečenicu davno. Reality se, kako Ivan kaže, se igra od prvog dana, a ne zadnjih par dana. I pun mi je kurac da slušam sad ovo moljenje za prvim mjestom i indirektno pozivanjem publike
za tim. Negdje tako, da. Indirektnim moljenjem i manipulacijom nad publikom za tim prvim mjestom. Evo ja ovdje stojim i direktno pozivam publiku, pozivam glasače, pozivam moje ljude i pozivam svoju podršku da glasate za mene u što jačem broju i što većem broju. Da pobjedi iskrenost i da pobjedi istina. Ne, ja slađo ne molim, nego ih pozivam da to bude u što jačem broju, da ta druga osoba ne bude ni blizu. Eto, samo to. E, sad, što se tiče, šta je ono tema? Kajanje. Ni za čim se ne kajem. Preponosan sam na svoje prvo učešće ovdje. Kajao bi se za nečim da sam rekao ne, neću nikad uradit i onda uradim tu stvar i onda kažem pa svi su uradili tu stvar i ja imam pravo, a imam pravo jer sam ovdje i duplo mlađi od nekih ljudi, jer sam ušao kao najnemoralnija osoba u zadrugu, a izlazim kao najmoralnija. To mi apsolutno nije normalno. Tako da, kajao bi se samo zbog tog, to hvala Bogu nisam uradio, stao sam iza svojih riječi do zadnjeg dana. I ako moram da se kajem zbog nečeg, kajem se zbog svojih frizura u ovom realitiju. U ovom realitiju. Evo, zamolio bi Janjuša danas da me fino očiša za to super finale. Tako da hvala vam što ste me saslušali. Ajmo dalje. Palčice. Petrući. Ajde, kapija, palčice, ajde. Evo, odmah, mašinica. Ništa, ajde, ja ću, Marko nije tu. Vidim kako me lijepo gledaš. Znači da je dobro izgleda. Pa šta je ovo, ljudi, kao na vašaru ste jebote?